Da krenemo. Da, to šta je ovo? To je kombinacija mašine koje to je ujedno i Wolf i mešalica koja može da radi nekih 120 kg mesa u jednoj turi, tako da mi tu dobijemo neku količinu koja... Gde se meso stavlja? Meso se stavlja tu u dozgu. Tu? Da, u jednom delu se meša, kasnije dole imate automatski preko puža izlazi meso. A ovde? Tu izlazi? Meso, da, tu izlazi meso. Nakon toga ide u vakuum punilicu. Rani smo radili, to je, to je to, to je to, to je neka naša nova punilica, bitno je da se meso puni u vakumu kada nemate vi vazduh u kobasicu, onda ne treba to da bušite ono što se buši iglom, rupici nemate kvarenje mesa. A ovo šta je ovde? Da, to je podešavanje elektronskih gramaža, zada se tačno gramaža i onda otprilike, naš cilj je da jedna peglana kobasica bude nekih 200 grama. Ovo je radni sto, pretpostavljam. Tu, tu kada punimo kobasicu, jedan puni, tri osobe vezuju kobasicu, ali ako prođemo u konkursu EU Pro, to će biti jedna mašina koja će sama vezati. Pretpostavljam da ćemo dalje. Šta je, šta je Help? Šta ste uzeli od Helpa? Od Helpa te mašine što smo uzeli, one nisu sada kod nas, one su u radionici Vitomira, vlasnika kafane Trafi, tako da iskoristili smo okay. To. Fazi. Hvala da, Helpu i da, nastavili ste dalje. Dobro. Da, ovo je sada evo proces ovde. O, dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Ovde se radi etiketiranje peglane kobasice. Radi se malo, imamo ovde deklaracije koje štampamo sa svim potrebnim podacima. Odlično. Ovde se radi deklaracije i koristimo što smo dobili od Pirošta dobro od najbolje Srbije, da, koristimo u promociji peglane kobasice. Tu imamo jednu komoru za čuvanje gotovih proizvoda i za mašinu za potapanje. Ajmo pa ćemo da stignemo do ovog dela. Tu je? Tu su peglane kobasice koje su... koje se trenutno suši, koje su u fazi... I koliko vremena tu stoje? Pa stoje do mesec dana. Mesec dana? A ovo uključujete da se suši? Da, tu radi. U koje su fazi ove? Pa te su u fazi, treba možda još nekih 15 dana da bude... Samo malo, mogu da dotaknem da vidim kako izgleda. A još su mekane? Još su mekane, da, treba još 15 dana da se... da bude gotov proces sušiti. Upravo je to cilj. Koja količina može tu da stane? Pa može tu da stane nekih možda do... 200 kg gotovog proizvoda na kraju. To je to što ovi naši penju gore na tavan. To što penju gore, ali evo vidi, sada je 25 stepena napolje i onda prosto je nema ući. Jasno. Idemo dalje. Pa sad je u tom delu, je, tu su neki garderoberi, sanitarni čvor. I već gore idemo... Gore već idemo u objekat koji će biti restoran i koji još uvijek nije fazan. A to se ne... E, a odakle izlazi ono što sam vas pitao? Gde izlazi peglana? Tu je peglana kobasica, se pakuje i izlazi novo. Ne, a gde ono, gde se ovako pakuje? Ovako se pakuje, ovde imamo evo ovakvu mašinu koju koristimo. Mašina a gde sirova izlazi? Odnosno, gotova? Gotov proizvod izlazi ovde, znači upakujemo u kutije nakon deklaracije, pakujemo u ambalaži i izlaze gotovo. On, nisam osazio, kad ovde završi. Da, idemo u ove radionice gde je proces ljuštenja. Onda tu radimo ljuštenje peglane kobasice u tom delu i radimo mašinu koju smo sami osmislili. Jel to isto mašinski sve? Ne, ručno se ljušti. Radi se ručno ljuštenje, ali posle ide vakumiranje i potapanje. To je tu sve? To sve, potapanje. I odatle uzimate i dolazi ovako? Dolazi ovde, radimo etikete i... I onda devojčica to radi. Devojčica. Dobro, podvadio sam vas. Kako radite ovde, sve okej? Sve. Jel vam nije hladno malo? Nije. Navikli ste. Koliko dnevno kroz vaše ruke prođe peglana? Nije tajna? Pa nije tajna, sad ne znam tačno. Pa ne, pitam zbog vas, jer vas bole ruke. Ne bole, meni sad ruke dobro. Dobro. Jel vam dođe ponekad da probate malo? Znate, ovi koji proizvode čokoladu, nikad im se čokolada ne jede. Zato pa piti... Ima istini u tome. Jel tako? Jel tako? Da ovdje vam je došlo. Tako je. Dobro. Ali moramo svaku turu, moramo da probamo i da se lično uverimo kvalitet kada bude gotovo to. Kad je najbolje da se proba peglana? Uz meze, doručak, ručak, večera ili svako dobro? Pa uglavnom je najbolje uz neko vino, za to neko uživanje mi preporučujem, inače ja lično jedem za neki doručak uz neka pržene, a onda malo ajvar, malo celjeno mleko, sira i dodate peglane kobasice. Dodate dajte nam neki recept. Nema recept, nasečete tanko i onda dodate samo kao prilog. Da se prži. Ne da se prži, ne da se prži nikako. Da vas pitam, moj otac je nekada
volao strašno peglanu kobasicu i odatle moja ljubav prema peglanu. I otvori šporet, ostane žar i onda je stavi na onu mašu i stavi je i ona se rasveta kao harmonika. Seća ovako, pa ovako, ovako, pa ovako. Zato za to. Pa ne znam, ja to znam. Ovako je seća. Ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako. I onda kad je izvadi iz maše po neko parče žara ostane, to je meraklijski. A ono se rasvetilo. Ja znam taj način za domaći sušenici, tako da se nagrebaju šporet. E, probajte ovo što sam rekao. Probajte tako. Da, ja sam skoro kad sam kupao od vas, u stvari zima je bila, to sam uradio i pokazao mojima kući. Oduševili su se. Tako da, evo to vam dajem kao ideju. Možda i nekom drugom. Da, može, da, ali predlog je da se seče oštrim nožem na milimetarski tanki komadići, uglavnom idu uz neko vino za uživanje, jer ipak je to stvarno jedan sigurno od najkvalitetnijih suhomesnih proizvoda iz Srbije. Dobro, Dalibor, ajmo putem kojim se teško ide, ali stiže. A trenutno proizvodnja, trenutno ne radite? Pa ne, problem je sušenje kod nas. Mi možemo da radimo svakog dana, ali nemamo uslove za sušenje. Tako da radimo i otprilike... Sistem kad se zaokruži? Sistem kad se zaokruži, radimo jedno mesečno punjenje, onda punimo, stavljamo na sušenje, onda ide proces. Aha. Znači dok se ovo ne završi i ne stigne na sto ovde, nova količina se ne pravi. Nova količina se ne pravi.